je obit ceo black. A čo je sikte, nemate nikde brate kde si. Gledam u monitor, čekam da se nešto desi. Ja sam vrh za deke i bake, za mame i tate, za devojčice dečake. Moje reči su otrovne ko svečarke, a moje rime su lude kao pečurke. Reperske svađe idu mi na kesu žučnu, kočite se braćo, spustit ću vam ručnu. Ja